Ja, šta je ovo? Haos ludilo. Nataša, kada vidiš ružan naslov o sebi u novinama, kako reaguješ? Da se iznerviraš, plačeš? Onda krenemo. Nikad mi niste bili bliži. Mi su drugi motivujemo što ovo je bukvalno na ivici i divina. Koliko ti se trebali trebali? Sat i po. Sat i po. Da čitaš novine ili se više opredjeljuješ za portale? Za liste? Ja vas volim razočarati. Ja stvarno ne čitam novine. Upravo kao koji se pitan, ne znam za koji naslovi smo se sviđali od četiri, ja posledam kao, pa kao da ja nisam stvarno napisala čak i te novine koje ove. Ne zato što nešto mi praštam, prosto činali smo navod od ove. Da li možete da se štepiti? Ali poznali. Da li možete da se štepiti? Ne. Da li ste stroga prema deci? Ne. A šta im dopuštaš, a šta im ne dopuštaš? To nije pitanje, a samo što je odgovor za ovaj ovako kratki period koji sada imamo. Pitanja i odgovori kad se deca u pitanju, to je za malo veće debate. Što želiš da uradiš do kraja života? Šta ti je bucket list? Kako ste ospio sa pitanjima o deci? Od uvrata pa novu. Ja ne znam, ja sam tek na početku života, tako da... Tako da imam još mnogo želja. Malo poljubac, prošle put ne da me malo poljubac. Da li sada Nataša Bekvalac možemo da kažemo da je zauzeta? Nisam ti ništa rekao. Malo poljubac na nastupu one nedavno. Da? Da. Novinari su peneli da ste zauzeta, da ste našli dečka. Da, to mi je dečka, taj put sam poljubila. Jel ti smetio pitanje više od dečku, momku, muževima? Ali one su poljubile, šta? Mi smo snimili sve. Pa šta? Ja tebi, dečko, svakoj skice poljubiš. Pa jeste usta, ne znam. Pa dobro. Pa šta? Sa prijateljima se poljubiti usta. Da li bi bilo strano ako da staneš na ludi kamer? Ne, to više ne. Ne znaš, a ti ima dolo više sestra. Šta treba čovjek da uradi da bude tvoj plas lak? Da mi ušće. Samo to. Ali uvek si srećna, nasmejena. Ko je dužan za to? Pa život. Život, kad voliš život, onda si srećen i nazvan. Mislim, ja jako poštujem i volim život. Kakva je Tanja? Ko te sluša ili ti nju slušaš? Pa, zavisi po potrebi. Mislim, uglavnom, čak možda u poslednje vreme ja više njom. Kako prihvataš kritike? Teško. Teško? Teško, ali ti jako uvažavam. Mislim, ja imam tu sreću, stvarno, ne znam kako je sa mojim kolegama Tanja, ali ja stvarno imam jako surove ljude oko sebe. Surove ljude u smislu da nemam tapšače po ramenu. I onda, mislim da bih verovatno mnogo češće skretala sa puta da imam laskavce oko sebe nego ovakve ljude kao što imam sada. Da li si buntovna? Buntovna? Da. Bila sam, sada više, baš sam izbutavila sam sve što sam imala. Da li slušate vi savete? Pa da, eto, otvorila sam malo pre na pitanje. Hvala. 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 Hvala.